Mi smo nam, onim našim svakodnevnim aktivnostima, vi znate da mi jedne te iste poslove ponavljamo svakog dana, tako da pored tih poslova na čišćenju, pranju ulice, održavanju higijene u gradu, imat ćemo veće aktivnosti u narednom periodu na održavanju zelenila. Zoki je već pomenuo vrućine koje dolaze, dakle morat ćemo da obratimo veću pažnju, da se to malo više angažujemo da održimo to naše zelenilo i to našu lepotu. Želim da vam kažem da smo sa popravljanjem dečijih igrališta pri kraju, dakle obuhvatili smo skoro sve, očekujemo neke isporuke ovih nekih rekvizita, tako da ćemo u narednim danima i to završiti. Ako smo negde nešto zaboravili, neka nas građani normalno podsete, ali mislim da smo tu već pri kraju tog posla. I ono što smo danas dogovarali i o čemu smo razgovarali, ja mislim da je važno jer su ljudi već primetili da tu nešto ne izgleda lepo, dakle dogovorili smo da mi u nekom narednom periodu, što pre, a vidjet ćemo koliko će to trajati, izvršimo remont, popravku ovih stubova za gradsku rasvetu, dakle lepo sad izgleda one sijalice gore, novo nameštene, štedljive su, sve je to u redu, ali su ovi stubovi neki pomereni u jednu, neki u drugu stranu, neki su sa nekim nedostacima, što može ugroziti normalno i život, tako da smo to dogovorili, mislim da je to važno, da će to biti interesantno i građanima, tako da su to neke aktivnosti koje smo danas dogovorili, o čemu smo razgovarali. O vašem ćemo verovatno na narednom ili narednim kolegijumima kada vidimo kakva je situacija sa COVID-om.